postoji osnovna sumnja da ste 14. januara ove godine ukrali nečije srce. To je tako slatko. Molim vas. Da li imate nešto kažete u svojoj odbrani? Dobro večer, časni sude. Dobro večer. Ja ću se odbraniti istinom, kao i uvek u životu. Ja ću vam reći da sam istina, ja sam ukrao nečije srce, ali jednostavno taj neko je pre toga ukrao moje srce. Ja sam se samo odbranila i vratila istom merom. Da li ste ga prijavili za krađu vašeg srca? Ne. Zato što sam ja jednostavno... Da li postoji neki dokaz da ste, da je ta osoba vama ukrala srce? Naravno, postoji.